Mama i tata su rekli da ih sačekamo. A daj, ne mogu da čekam, daj da... hajde da se igram, ja sam sad tata, ti si mama, idi tamo vozi. I prije nego što me pitaš zašto ti ne možeš biti mama, tata, to je zato što ti ga bolje. Jeli, šta je? To bijelo. A šta je ovo ovdje dugmence? Nakon piše nešto. To je ručna i to nije dugme. Aha, sada ću to da puknem. Wow, nešto se dešava. Ćemo se... Auć. Lupali smo se. Baš fino od mame i tate što su nam dali odgovarajuću kaznu. Letnjavi auto treba da se očisti, baš fino. Baš je odgovarajuća kazna. Pa Panda, zašto uopšte ja ovo čistim ako si ti povukla ručnu? Pa kao da sam ja mogla da znam šta je to. Ti si trebao da me upozoriš. I kako si okrenula ključ? Pa mislila sam da je to nešto kao one u kutici balerine što kad okreneš ključić počnu da pjevaju. Radio se uključuje ovdje, ali ne radi zato što je blato ušlo u motore. A da, i očistit ćemo mi i taj, kako se već zove motor. Upravo si, bolje da počneš. Čekaj, šta? Dobro, idi. Otvori to. Jel treba da se čisti motor? Ups. Mislim da smo ga uništili.